Dobro, izvoli Iva. Pa, ja ću ovdje biti potpuno objektivna i direktna. Joj, Taro, ti znaš da karma iza bič, karma se vraća. Ti si me napadala u Zadruzi 3 najviše od svih njih zbog moje prošlosti, a tvoja sadašnjost gora ne može da bude. Iskreno. Ja iskreno u njoj uživam, tako da. Pa dobro, ti možda uživaš trenutno još 3 mjeseca, ali kad budeš izašla van ćeš vidjeti da od vas dvoje nema ništa. Sad ima pravo na svoje mišljenje, što bi rekla Alex. Naravno. Samo da vam kažem da Ivana i Vladimir su imali više lajkova nego što ćete vas dvoje imati lajkova ikada. Za tebe ne znam, ja tebe ne poznajem, Taru poznajem mnogo više. Tebe ne poznajem, ali ti si izgubio jedno veliko blago, a dobio si apsolutno ništa. To moraš da znaš. Meni ovaj, meni ovaj performans isti kao i vaša ljubav. Isti, identični, niđe veze, dobro, tu je niđe strasti, naša ljubav i naš performans, niđe ljubavi, znači, iznijeli ste svoju ljubav ovako kao i vaš... A da te pitam, kako mi ti stojiš u ljubavi ovako? Savršeno. Okej. Zlatnim kavezom ili? Savršeno, baš stojiš pored mog zlatnog kaveza, si upravo u... Nije ti zlatan, ali ti je... Ona ima zlato, ali nije kavez, ne zove se kavez, znaš. A ja imam zlato, šta? Da, ti sigurno imaš u zlato. Naravno. Sramota. Oboje da vas je sramota. Da, evo, postidi se žive, evo, ne znam. Pa da, pa ti nemaš stida i srama. Da mi kaže sada da se postigurno. Što mi se obraćaš tim tonom. Neću da te komentarišem uopšte. Moj ton je moj ton, ja ću se obratiti kako ja ga počinu. A ne, kažem ti, ako znaš da nemam stida i srama, čemu ne bi stao. Meni ne treba dupeta, nikad neću ući glavu, jer nemaš ni dupe, tako da, a nemaš ni glavu. Pa dobro, barem nije fuš. Pa dobro, ne treba ti deda da bi uspjelo u životu. Tako je, im lokavi kurac. Kakav je. O, brate, svaka ti će strašno. To ste vi. To ste vi. To si ti pričala. To ste vi. To si ti pričala. To ste vi. To si ti pričala, da se jebaš za Carnex. Sramota. Jacksone. Mene sramota i neprijatno mi je, a ja neću da komentarišem. Šalim se.